ološem i bednicima i jadnicima i bednicima i jadnicima. Nazvao sam sve one koji su vređali naše sportiste na bilo kojoj strani da se nalazi. Da vam se najebem milosne lažovske majčice, da vam pička lepa materina. Sad ću vam jebem mamicu lažovsku da vam jebem! Ne vidite me ovde! Svako ko napada naše zlatne momke, bilo da su to Davor, Ivana, Andrija, Ivana, šta je nego ološ? Šta je nego ološ? Ajde bre, konjino, da te nije sramota. Što se tiče rečnika, i da mislim da su ološ. Evo, uvredit ću sve one, govorio sam o ološu, da je ološ oni koji su govorili, nego šta je nego ološ? Nas otpuštaš, suspenduješ i proglašavaš za tehnološki višak. A ti, đubre jedno, našu krv, znoj i suze pretvaraš u devize, pa trpaš sebi u džep. Dovesti nas do prosječkog štapa, sad doćeš u bescenje da nas prodaš, pa opet te pare sebi u džep. No sad si bio direktora, sada ćeš i gazda da budeš. To je za tebe reforma, to je za tebe reorganizacija. Ako mi nađete bolju reč ili sinonim za ološ, rado ću ga upotrebiti i prihvatam da sam možda i pogrešio. Samo mi nađite sinonim za ološ. Je li bilo u tvojoj porodici ludaka, a? Ološem i bednicima i jadnicima i bednicima i jadnicima. Ološem. Dečko ti si lud, ja nemam kud, da pola me izluđuješ. Ako mi nađete bolju reč ili sinonim za ološ, rado ću ga upotrebiti i prihvatam da sam možda i pogrešio. Vi ste svakako bolestan čovek. Što se tiče rečnika, ološem i bednicima i jadnicima, nazvao sam sve ološem. Šta je bre ovo? Šta hoćeš ti razvoditi? Šta hoćeš? Jesam li ti ja rekao da se ne mešaš, da ovde nema ništa za tebe, da staneš? Jesam li pička li ti materina pandurska? Nećeš ti mene ni postavljati, ni smenjivati, jesi čuo? Magarac jedan, previše si se ti zaleteo. Ima ovde još milioni ljudi koji žive pored tebi i tvog trbuha. Ti bi da gospodariš Srbijom, da se baviš politikom. Andrija, nego šta je nego ološ? Ti si lajavi krelac. I zašto smo toliko ljudi morali da imamo u Brazilu jer su trošili naše pare? Naše pare. Radi za ciju majku mu jeve. Čim sam ga vidio na stanici, ja sam znao da je američki špijun. Što se tiče rečnika, govorio sam o ološu, da je ološ oni koji su govorili, i da mislim da su ološ. Jebeš mi mater ako ti normalan čovjek bre! Ako mi nađete bolju reč ili sinonim za ološ, rado ću ga upotrebiti i prihvatam da sam možda i pogrešio. Samo mi nađite sinonim za ološ. To si izmislio da bi mogao da nas jebeš u zdrav mozak i da nam je za leđa domaćiš fašiste i američke agente. A ti žuti kad ja govorim! Zemlji ti sunce tvoje!